Poštovani putnici, Srbija voz želi vam prijatno putovanje. Sljedeća stanica Zmajevo. Ovaj će stajati. Onaj. Voz je pod video nadzorom. Podsjećamo vas da je u vozu zabranjeno pušenje. Mi tam puši. Sam ga bilo. Ne pušte propise. Nemoj snimati do mikrofona. Toliko vozimo. Auti. Slukaš šta snimaš? Fudbalski teren. Go. Nema. Bazen Vidit ćete 55. kondukteri, onda ti se... Koga šiša? Nemoj, molim, prsti za sto. Vidimo ovdje. Vozimo 79. Vidite lijepu šumu. Vidimo 80 kilometara na čas. Ovdje sam se njima verovatno. Most. Šta je? Ptica. Kako je brzo. Ja sam vozim 37. Pogledajte kuću. Če da bude u to kuća. Ivana, nemoj to raditi. Ćao!